Dobar dan ljudi, evo nas natrag, ovo je druga epizoda. Znači, krenuli smo opet... Evo samo ti kažem, izvinite što vas prekidam. Jedno video sam tamo zombija u Golden oklopu i villager zombi nam je došao na vrata. Evo ti brzo Vuna napravi krevet, ne mogu više ovo da izdržim. Ajde, evo pravim. Gdje je hrana? Sve si čapio. Izvini. Pola daj. Mi smo imali... Nije polomio vrata. Nije stvarno. Evo ti pola. 1, 2, 3, 4, sam onako samo odmah ti dam. Čekaj, pojedemo ovaj foodić. Će mi se puni. O majku muti. U čošak. Ja ga bijem sa šouvelom. Čekaj, sekira. Čošak. Ubili smo ga. Krevetići neka budu ovako. Ajde, lezi više. A, šta bi? Sačekaj. Ja hoćeš tako. A ja ću ovdje. Ajde. Moramo po staklu za ovo, tako da... Sad ćemo, nadam se da će vam se dopasti, meni je jako zabavno i sviđa mi se. Pesak, jao, ispekao si ga. Idem do pustinje. 3 peska sam ispekao. Ko je polomio drvo ovdje? Ti? Nemam pojma. Ma ti si. A da, ja sam. Brzo da uzmem ovo, video sam creepera tu. Mora da smo zato i podcrkavali, jer sam stavio na normal. Nismo mi baš to. U multiplayeru smo mi, pa ne znam. Izvinite, meni malo laga nešto, šta je ovo? Trenutno sad, evo, vratilo se. Nemoj me drkat. Sranje malo. Pesak. Aj, ja se vraćam kući, mnogo laga. Čekaj, debug. Čekaj, idem samo help, da ga debugujem ako mi ću uspjeti. Debug. Ne mogu sad u kući da uđem, meni laga, creeper me juri. Debug start. Evo, debug started profiling debug. Evo vidim. Started debug profiling. Meni se troši health, jedan mi se pola. To znači da ti ne baga. Aj probaj da polomiš sada nešto. Ne, to je bio creeper eksplodirao. Ali meni ne baga onako nego mi koči Minecraft. Ti možda lomiš i vidiš me kako se krećem. Mogu, ja se krećem, ali mi baga onako, jedva se pomeram. Izvidite, sad se mi vratili. Evo, vratili smo se, sada više ne baga. To je za mene. Izgleda opet baga. Ne znam, vidjet ćemo, rešit ćemo taj problem, šta je s tim. Malo će sada bagati. Daj, ajde ti završi ovu rupetinu, ja idem, skačem ovdje negdje, ne znam gdje se. Vidim ti meni bagaš. Skači. Ne znam gdje je kuća, evo je. Čekaj, kočit ću se malo. Ima stojim. Ajmo sad. Ne mogu, ne znam gdje su vrata, ne mogu ih otvorim jednostavno. Evo su ovdje. Znam da su tu, otvori mi samo njih. Otvorio sam ti. Vidim te sad, ti si ušao. A ja ovdje bagam. Fucking bug! Evo, ušao sam u kuću. Čekaj, ne mogu da potrefim pećnicu. I to je uspeh, ući u kuću. Ući u kuću kad baga. Ubacujem. Izvinite, vraćamo se, mi imamo tehničkih problema sa bugovima. Dobar dan, evo nas natrag. Znači, ništa, evo mi smo samo ovdje, ja dovršavao prozore, to je to. Malo još uvijek baga. Daj mi staklo. Truditi da ne radi to više. Čekaj. Čekaj da preradimo ovo drvo. U stvari čekaj, neću ga, uzet ću malo za kol. Sad više vraća mi se ovo već. Možda je to zbog videa koji jedan stavljam. Da, dobro, sve jedno, ja ću ti reći, morat ćemo, znači sve ćeš ti to uklopiti, ali tako? Evo, ne baga više, lepo je sad. Uzimam staklo, skakućem, zase. Stavio si ovaj kaktus ko neki, ko ne znam nešto, ko da nam, ja sam jednom u signal. Jao, što bi voleo sada da ima ovdje neki u Minecraftu hamburger i ja dođem i ne znam da ga jedeš. Sad ćemo da idemo u rudnik, znači ova epizoda baš neće biti zanimljiva, pretjerano, verovatno vama. Da, mi ćemo kopati i kopat ćemo, pa ćemo kopati i to je sve. Nećemo ništa nešto zanimljivo sad raditi. Čekaj, napravim ja neke torčose i... chest može između kreveta.
Ja Ne, na drugu stranu. Ne, neću čest. Nemam za čest. Imaš ti. Idi po drvo dok ja kopam. Ajde, idem ja. Odo ja da cepam drvo. Ej, tamo sam ja video nazad kol. Sada ću, kako se zove, da se vratim po njega. Biće dugo i teško, ali moram. Ne, nije. Ne se učinilo kanjon. Ne mogu da idem, ne da mi se. Ja cepkam drvca. Drvo po drvo, život je lak. Kada cepaš drva, sve ti je na dlanu. Evo imamo... Znam šta pevaš, neću da kažem da se ne bi sramio. Ma košiša, ne znam ništa pevam, nešto cepam ja drvo. Pevaš Kaju, samo Kaju ne ide tako, nego sa mamom i tata, život je lak. A to gledaju deca od 5 godina, tako da mi to ne bismo baš volili da pevamo, jel tako? Tako je. Da, ali ja to nisam pevao. Pa ti nisi to pevao. Ja sam i zaboravila, ali tako da melodija takva. Kaju, moje ime je... Imam 4 godine. Volim da istražujem baš se. Kaju. Moj svet se menja. Nemam pojma nikako. Baš svaki dan. Šta si ti ovdje kopao? Rudnik. Ja sam inspektor. A šta ću sad s ovim kamenom? Ja sam inspektor kopanja. Gde je čest? Ne znam, nisam ga ni napravio. Čekaj ga napravim. I stavi ga ovdje, sad ćeš vidjeti. Ovdje gdje ja stojim. Evo, 2 česta. Da. Gde? Izvinite gospodine, ali ko ste vi? Kako ste ušli u kuću? Dakle vam ključ. Iz dupeta, ajde. Stavlji ga tu. Veži. Ne, dobro, može i tako, može. Nego mislio si druga, ne veze, lepo je. Rakija, šampanjac, može. Rakija.